Ja ne vidio što dugo, dobro jasno razli, sam nije. Da se ne prekladi. Samo stalo. Ajde ustani da ih uvedem unutra molim. Evo umorio se i posle treninga ponovo. Ajmo. Ćao. U stvari vi ste druga ekipa. Nemoj da pričaš da me snimaš. Čekaj da... Čekaj malo. To je na moj račun. Pušenje je sretno pozdravlje, znaš. Kada mi... Moj Ivane, ja sam zbog tebe očelavio. Što me ranije nisi podsjetio da mogu da snimam? Kako punimo na struju? Aha, pa gore kod nas u školu. Nećemo ga dodirivati, znaš? Hoćeš da je neko da se slika, da ga mama slika. Ajde, stani tu. Evo, doveći ga tamo. Smeš jako visoko da ga ponovo podigneš. Nemoj da ga spuštaš toliko. Nemoj, uhvatit će ga. Okreni se tamo. Dođi ovde kod mene, Ajde, tako. I stani ti pored mene. Tako i ti. To. Pravi. Vi šta upisujemo? Robotiku. Sve mali budući robotičari, jel' tako? Mekatroničari. Dobro, robotičari, mekatroničari, nije bitno. Sve budući politehničari, ajmo tako, da se nađemo na politehničari. Ne dira se. On je jako Samo se gleda. mekan je i ne sme da se... Samo se gleda, nema diranja. Hoću... Kako je dobro. Vidjet ćemo sa ovima. Vaš? Bićemo mi tu još. Sve budući politehničari, jel' tako? Vi ćete ovu školu svi da upišete. Hvala na ovom.